Dok jedni uživaju u odmoru i suncu, drugi rade. I to odgovoran posao. Bez obzira na vrućinu i gužvu, od početka do kraja radnog dana, Mladen Bilbija vodi računa o bezbednosti kupača na tašu. Na posao se ne žali i radi ga iz sezone u sezonu. Sad da ne bi ja mnogo filozofirao, u Srbiji retko šta da se isplati, ali sigurno da se više isplati nego raditi u kancelariji. Je li naporno? Pa jeste. Ako ima 38-36 u hladu, na suncu je 40, tako da... O koliko ljudi ti dnevno vodiš računa, otprilike? Pa evo, bilo je pre 3-4 dana, jer kad su ove najveće vrućine, bude po 3-4 hiljade ljudi. Najveća koncentracija poslova na kratko vreme u ovom trenutku je u Novom Sadu. Za razliku od mnogih, pored zarade, rad na Exitu garantuje i provod. Zezamo se, super nam. Skupljamo pare za more. Tako. Jel radiš svako leto? Pa u principu da, pošto je leti lakše naći posao nego zimu. Za privremene i povremene poslove najzainteresovaniji su mladi, a najsigurniji je kada posao traže preko omladinskih zadruga. Tokom leta najviše se traže mladi za rad u kafićima, restoranima i hotelima, za rad u magacinima ili za promocije po marketima, a u ponudi se nađu i administrativni poslovi. Ljudi koji dođu ne biraju previše, iskreno da vam kažem, znači hoće da rade šta god im se ponudi, tako da to su ona odgovorna deca koja hoće da rade, naravno, znači oni i dođu, ovi koji nisu zainteresovani za posao, oni ne dođu. Ili u startu već kažu ja sam zainteresovan za malo bolje poslove, pa onda malo duže čekaju. Cena naravno aktuelna, ali znači generalno je 115 dinara po satu neki minimum. Dnevnica od 2500 pa nadalje, u zavisnosti od složenosti posla, težine posla, dužine posla, poslodavca, znači u skladu sa svim tim stvarima, ali kažem opet neka minimalna zarada mesečna koja može da se zaradi je oko 20.000. Sezonci neretko pored dnevnice mogu da računaju i na smeštaj, ali i naporan rad. Iz godine u godinu sve više onih koji tokom leta odlaze da rade i u neposrednom inostranstvu.